Mi se nalazimo u hramu Svetog Save i ovde je još jedno odeljenje prosvetne škole srpskog jezika. Ovih dana su božićni praznici i mi to posebno obrađujemo u našoj školi, naravno kao i uskršnje praznike koje ćemo kasnije obrađivati. To su dva najveća hrišćanska praznika u srpskom narodu i veoma se radujem što to mogu da prenesem i da podelim sa decom koje žive u inostranstvu. Osim naše školice ovde, takođe postoji i mali hor prosvjete koji takođe sa njima obrađuje božićne pesmice ovih dana, pa se nadam da ćete moći narednih dana da čujete i neke pesmice od malog hora. Mnogo su vam divna deca. Jesu, zlatni su. Evo, ja sam spremio i neka pitanja o Božiću, pa ako znaju odgovor, to će biti jako lepo. Naravno, pitate ih, izvolite. Draga deco, imam jedno pitanje za vas. Kako se zove drvo koje se za badnji dan seče u šumi? Ko zna? Ko zna? Koga da pita? Ti, kako se zoveš? Simeon. Kako se zove to drvo? Badnjak. Badnjak. Od koje vrste drveta je badnjak? Ko zna? Znaš ti? Hrast. A kako se ti zoveš? Lazar. Lazare, bravo, hrast. Tačno, badnjak i hrastovina. Kao koja životinja se deca oglašavaju dok šetaju po kući za vreme badnje večeri ili badnjeg dana? Ko zna? Ja. Evo, recimo, ti, kako se zoveš? Mateja. Šta ti misliš? Kao pile. Da, i šta? Jo, pa ja sam, mene zove pile. Ju. E, i šta viču deca? Pi, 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 pi. Ili piu, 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 piu. Ha? Da. Je se slažeš sa mnom? Da. Je se svi slažete? Da! Ajmo svi da vičemo. Piu, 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 piu. Ko zna šta se može pronaći u slami na badnje veče koja se prostire po sobi? Da li se nešto stavlja? Ko zna? Ja. Vuče, reci. Orahe. Orasi, da. I šta još? Pa još neki tako... Kukuruz. Kukuruz. Jeste, oras i kukuruz. Bravo! E, imaš ideju ti još jednu. Šta još može? Pare. Pare. I pare, što da ne? Kaži. Bombone. Bombone. Bravo, jedan aplauz za sve. A naša Sofija ima jednu pesmicu o Božiću za nas, je li tako? Da. Izvoli. Božić, Božić, blagi dan, blagom Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasja. Bravo! Da li još neko zna neku pesmicu o Božiću? Kako se ti zoveš? Mateja. Ajde da čujem. Hristo se rodi, Dobrica Erić. Pšenična slama u jaslama o slami sunce blista. Sveta Mare Bogorodica rodi Isusa Hrista. Anđeli čuvaju maloga Boga, pastiri duvaju trubo od roga. Pasirke donose vodu hladanca da okupaju Bogom mladenca. Sveti duh hodi po zemlji i po vodi, Hristo se rodi, vajstvo. Hristo se rodi! Hristo se rodi! Još jedno pitanje za ova dva šarmantna mlada momka. Kako se ti zoveš? Andrej. A ti? Damjan. Šta se sve jede kao posna hrana za badnje veče? Ajde, kaži ti. Riba. Riba. A šta ti misliš? Pasulj. Pasulj. Posni pasulj. Divna ste deca, baš sve znate. Kako se ti zoveš? Valentina. Šta se još jede? Posna sarma. Posna sarma, bravo. Šta ti misliš? Ja mislim isto posna pita. Posna pita. Dakle, to je posno veče. Bravo, deca. U ovom divnom pravoslavnom hramu u biblioteci držite časove deci. Koje su vam teme, o čemu učite, koliko dece imate, u kojim grupama su?
To je puno pitanja odjedno, ali pokušat ću da odgovorim. Pa osim početne grupe koju ste već videli, imamo i naprednu grupu. To su učenici koji imaju između 10 i 14 godina. U početnoj grupi najviše učimo ćirilicu, znači prvo da ih pokušavamo da ih opismenimo, a onda nastavljamo dalje književnost, istoriju, geografiju, kao i običaje. Tako da smo danas imali božićni čas, kao što ste mogli da vidite, sa prvom grupom, a evo sad ćemo to nastaviti i sa drugom. Draga deco, Hristos se rodi! Hristos se rodi! Jedno pitanje. Božićni praznici su i jedan od običaja je paljenje badnjaka. Viktore, gde se pali badnjak obično za Božić? Ispred crkve ili u centru sela. Kako se zovete vas dvojica? Nikola. Marko. Kako se prezivate? Sinić. Pa čekajte, vi imate sestru u prvoj grupi? Da. Valentinu? Da. Pa bravo, svaka vam čast. Troje dece, a? Četvrti. Pa ko je četvrti? Pa manji brat. Beba Viktor. Svaka vam čast, baš ste divni. A recite vi meni, gde se pali badnjak za Božić? Ispred crkve, u centru sela. Jeste bili nekad kod nas u Srbiji u selu za Božić? Ne. Ne. A mi smo u Republici Srpskoj. Ali u Republici Srpskoj? Pa jeste bili nekad tamo? Jesmo. Za Božić? Jesmo. Je lepo? Jesmo. Je li pale badnjak? Da. I ono je veliki drvo. Je, je. Sve. A gdje je? Odakle ste rodom iz Republike Srpske? Ugljevik. Ugljevik. Ili Biljina. Biljina. Lepe i šarmantne odgovore mi dajete, jer ste vi dobra, lepa i šarmantna grupa Konstantine, jel' tako? Ja. Kako se zove čovek koji prvi poseti neku porodicu ujutro na Božić? Položajnik. A šta radi položajnik? Pa on uđe prvi ujutro u kuću i onda pozdravi sve ukućane i on dobije poklon zato što je džarao vatru i onda kaže koliko varnica, toliko srećice, koliko iskrica, toliko parica, toliko zdravlja i... Tako? Da. I dobije posle neke čarape, štrikane ili recimo dobije jednu čokoladu ili tortu pre na selu. A gde si ti to videla, taj običaj? Pa kod babe i kod dede na selu. A gde je to? U Miljeviću. Pored Požarevca? Da. Tu vam je selo Klenje, pa onda Miljević, pa Srednjevo. Da. Jel' tako? Jes. Tu je blizu i veliko gradište. Da. I Srebrno jezero. Da. Dobro, lepo. Pozdrav za Miljević. Kako se zove taj kolač koji se sprema za Božić? Česnica. Česnica, bravo. Kako se zoveš ti? Jovana. Jovana. A ti? Stefanida. Stefanida. Lepo ime. Dobro, a recite mi Jovana i Stefanida, vas dve, ovako, na primjer, šta se stavlja u tu česnicu? Stavlja se kukuruz. Dobro. Fasulj. Dren. Dren. Pa onda, ne znam, ni ja. Novac. Novac, bravo, nekada dukata, sada euro, dva. I onda se lomi kolač. Da. I onda šta dobiješ? To je neki simbol nečega. Da. Naprimjer? Pa dobro, pšenica i kukuruz, da bude bogata žetva, dren, verovatno zdravlje. A para? Ko dobije paru? Otkine česnicu i dobije paru. Taj koji će dobiti posao. Posao? Zapošljenje? Lova? Bravo, bravo, čestitam! Ti se zoveš? Nela. I vežbaš gitaru koliko? Vežbam gitaru samo dve meseca. Dva meseca? Pa dobro, ajde čujemo nešto. Ajde, izvoli. Nelo, kako lepo ime. Zdravo, ja sam Zoran, a ti? Ja se zovem Nikola. Nikola, a koja se hrana jede baš na dan Božića?
pečeno prase. Konstantine, šta se još jede za Božić? Hleb. Hleb, da. I? Slaninice. Slaninica, jao. I kobasice. Šta se jede na Božić? Ćevapi. Dobro. Eli ima i slatkiša? Pa da. Torte? Da. Kolači? A šta dobiju deca? Dobiju poklon? Da. Šta voliš da dobiješ od Božić bate? Htela bi da dobijem nove Pokemon karte. Pa dobro. Ja... I može isto sarma da se jede na Božiću. Sarma da se jede i da se dobiju Pokemon karte. Odlična kombinacija. Šta se još jede za pravoslavni Božić? Pa jede se, na primjer, kad nisi u selu, onda možeš da kupiš i roštilj umjesto pečenja. Ja, vrlo lukavo, pametno. A ti što kažeš? Jesi ti njoj sestra? Rođena? Da. Šta još može da se jede za Božić? Jagnje, ali ja ne volim jagnje. Jao, da, jagnje i ti ne voliš jagnje. A jel voliš prase? Onako. Onako. A roštilj? Da. A tortu i kolače? Onako. Hvala deci, hvala učiteljici. Oni nastavljaju dalje sa radom. Malo smo ih omeli. Imali smo temu, božićni praznici i idemo sada dalje.